Na pragu smo treće školske godine koja neće biti sasvim normalna, a kakva će biti ili kako će makar započeti, za sada je enigma i za roditelje i za nastavnike, ali ako je za utehu i za ministra prosvete. Iz Ministarstva zdravlja kažu da je rano i da će se sve o početku nastave znati poslednje nedelje avgusta. Žana Bulajić o tome zašto se baš ništa ne zna. Online časovi kombinovani sa nastavom u školi. Dosadašnji korona recept za sve, sem za one najmanje đake do četvrtog razreda. Slika praznih učionica koja je obeležila dve školske godine u koroni, a mogla bi da se ponovi u trećoj, od septembra, ako epidemiološka situacija ne bude dobra. Konačnu odluku doneće lekari, a ne prosvetari, i to u fotofinišu raspusta u poslednjoj nedelji avgusta. Mi smo kao ministarstvo spremni za sve opcije. Ja se iskreno nadam da izbog prosvetnih radnika, ali pre svega zbog dece, zbog procesa sticanja znanja, jeste veoma važno, ukoliko bi bilo moguće da se na jedan, ajde reći ću, normalan način krene od 1. septembra sa školskom godinom. U svakom slučaju, još uvek je preuranjeno da o tome govorimo, ali nije preuranjeno da po ko zna koji put pozovemo sve da se vakcinišu. Zvanično koje opcije se razmatraju u resornom ministarstvu nismo dobili odgovor. Za pregled dana ponavljaju da će konačna odluka biti doneta po preporuci kriznog štaba i da su spremni za sve. Dok čekaju preporuku, roditelji imaju bezbroj pitanja na koje odgovora nema, kako od zvaničnika, tako i iz samih škola. Ja se nadam zaista da oni imaju u vidu nekakve opcije koje će u odgovarajućem trenutku podeliti sa nama. Da li će ponovo biti kombinovana nastava, da li će biti dozvoljeno roditeljima da decu školuju od kuće, jer znamo da postoje roditelji koji žele da svoju decu apsolutno izoluju od uticaja korone i samo u kući možete sprovesti nastavu na način na koji mnogi roditelji smatraju da je najbolje. Dakle, bilo bi jako korisno da te informacije imamo. Mesec dana pred početak školske godine nema odgovora na ova i druga pitanja. Verujem da su mnogi roditelji sluđeni, ali i da su se mnogi među njima pomirili sa tim da ćemo raditi onako kako nam je u tom trenutku dato. Da sada planiramo nešto, ne vredi ni to. Jer tek kad budemo dobili informacije, znaćemo šta dalje. Postoje veliki logistički problemi. Recimo, mi nismo imali produženi boravak prošle godine omogućen za dete. Šta sa roditeljima koji jednostavno ne mogu da rade domaće zadatke sa svojim decom? Ne radi se u priči o novoj školskoj godini samo o deci i roditeljima, već i o tome šta očekuje nastavnike i ostale zaposlene u prosveti. Jer nije isto da li se časovi snimaju, koliko traju, sa koliko đaka i u koliko grupa nastavnici rade, pa se shodno tim odgovorima pravi i drugačiji plan rada. Praktično ništa ne znamo do samog početka. Mi smo se za prošlu školsku godinu pripremali od 20. avgusta. Dakle, nama je tek tada rečeno kako će školska godina izgledati. To nije dobro zato što bi takav način rada drugačiji morao da prati, pa pre svega psihička priprema za nešto što će biti drugačije. Šta ih čeka u novoj školskoj godini za sada samo mogu da pretpostavljaju, jer iz resornog ministarstva nema dodatnih smernica. Ono na što prosvetari upozoravaju je da bi možda već sada trebalo razmišljati o dodatnom upošljavanju učitelja, koji su imali najviše posla tokom korone. Nekako mi se čini da se ministarstvo i sam ministar ograđuje od svega onoga što će se desiti 1. septembra, jel, a to je osim početka školske godine i neki način na koji moramo da idemo u školu. Sad, da li će taj način biti tradicionalan, ne bih rekla, zato što 30 i više učenika u jednom odeljenju, u školi koja ima preko 1000 đaka, mislim da nije realno očekivati da se to organizuje na taj način. Za one koji moraju u školu kraje meseca, ticalo se to popravnih ispita ili upisa, sve će biti organizovano u školama, jer se ne radi o velikom broju đaka. Među nekim od rešenja za vraćanje normalnoj školskoj godini je i preporuka Evropskog ogranka Svetske zdravstvene organizacije. Oni predlažu da bi u školama trebalo raditi PCR ili antigenske testove, kako bi se izbjeglo vraćanje na online nastavu. Zatvaranje škola bi, kako navode, negativno uticalo na obrazovanje, socijalnu i mentalnu dobrobit dece i mladih. Žana Bulajić, Newsmax Adria.